Bilo mi je lepo sinoć. Kako to izgledaš? Nisam spavao 2 dana. Montiraš onaj, reality? Ne montiram. A šta radiš? Jedan golon. Vesa je išao na kontrolu. Dobio je neke rezultate koji nisu dobri. Zvali smo vas da popričate sa ocem jer se osjeća malo usamljeno. On inače živi sam. I što ne prodaš ovaj krš? Kupi sebi auto pa ga prodaj. Tamara, treba mi pomoć. To je iPhone. Jeste. Jebote iPhone. Hoću u manastir. Da se ispovedim. A ti ne veruješ u Boga? Eto, ne verujem, a hoću da se ispovedim. Idi sad, druže moj, ljubavi, pozdrav mi odnesi. Nekad osjetiš nečiju energiju i znaš da ti baš ta osoba treba. Kao u filmu nekom. A šta je sad drugačije? Sazreo sam. Kad ne bude mene, kad me skriju paprati, travke i šaš. Svakog zadesi neka nesreća u životu. A tebe, što sam ti ja, Čale. Koliko ti sereš, jebate?